Niko ne priča pravu istinu od 84. godine. Ajde, kaži. U komasaciji je taj kanal poništen. I na dole su hektari i hektari njive koje su poplavljene. Dobro. I žita i bilo šta. Niko to ne vidi. Oni sad vide vodu što je kod njih. A ja sam odnesen tu sam. 11. januara kad je bilo. Aha. Kod meni je bila voda preko... Pa što ste ovo zagradili? Pa da ono ulazi tu pravo na kapiju, pa pravo kod mene da vam sve... Sve mi je poplavilo tamo. Tu da dolazim, zato ste stavili. Na kapiju. I sad problem je u tome. To je problem... Obolilo mu je kapiju ovde. Tačno mu je udarilo. Ajde da vidim, to je ovo tamo. To je ova kapija tu. Ne, nema tako. Od tu da dođe voda? Odatle, ona je zatvorena. Podigneni, ovo je pravo kod mene. Evo je dole. I vama ovo sad stalno stoji tako? A tako stoji, već i to, preripuju. To je to, sad se povuklo do jedno bele crte, a podigne 10 cm, ovo je kod mene. Ali niko ne priča to faktičko stanje što je od 84. godine u komasaciji zaostavljeno. Dobro, i šta sad treba se uradio tu da se izvede ova voda? I kod vas sam bio, 100 puta sam bio dole. Postoji u ekspropriaciji zemljišta. Nađite gde je natrtan taj kanal, pošto je dole uništen. Nađite ga gde je i uradite ga, spasite nas od vode. A ovaj kanal tu? Pa nema on dolazi tu, nema taj... Pa to je većiti kanal. Taj je većiti kanal. Ali je do tu, a u konvesaciju ga nema na drugom mjestu. Pogledajte, sad bi ja plivao. Znaš li šta ja imam tu? Čekaj, sad je bepe. Ne, ne, dobro, ali vidi on sad da je malo pokućena voda. Čekaj, dobro, da završite vi, ajde. Neka završi, ajde. Dobro, ajde, ajde. Ali ne možete nikad, ne možete, niko ne priča pravo istinu, svako traži da je njegovo dupe sito. To je problem, zato i plivamo sad. Mi smo saglasni, to i plivamo. Postoji kanal i sad postojiš, imaš ga u telefonu, možda ga nađaš satelitski. Dolazi dotle, ali ga dalje nema. To treba opština da reši. Znači kanal treba da se prebaci. Kanal je dotle, ali nema gde da ga prebace. Pa ispod puta. Pa gde? Ali gde će? Dole ga nema. Ali pored puta ga nema. Nije ga opština dalo s preparaciju da ga kod da uradi koridori. Evo, dobro, da pitam vas, vi ste malo neutralni tamo. Ej, vidiš li gde je povučena voda? Ja imam dole toliki cev. Imam cevre, pa sam pustio. Tuđe me. Pustio sam cev, te je malo izvezla. Vidiš li? Imam onaj cev. Šta je, kako je vaša zmišlja, šta treba se uradi? Šta treba da se uradi? Da vrate cevi na svoje mesto. Ništa više. Šta? Da vrate cevi gde su bile. Od tu da ispod tu i onda odvod dalje. Cevi da se ljudima stave između kuće. Ali pero? Sve do njiva da vode. Da ljudi nemaju problem, ovaj čovjek sad malo brza, nije problem. Dobro. I s jedne i s druge strane. Da ga reše samo da nema ovo. Sutra će da dođe inspektor tu tokom prepodneva, pa ćemo da vidimo. Nikakvog drugog rešenja nema, jer uopšte sve postoji. Ekspropriacija i predprojekat i projekat komasacije i bilo. Ali uopšte je zatajila, jer trebali iskopa taj kanal tu. Trebala je iskopa još jedan drugi kanal koji vodi 2 km tamo dole do Vodnica. I on je uništen. Uništen, zatvoreni su putevi. Tu ima put koji treba je otvoren, privatno je zatvoren, nasadjene su šljive, tu isto imaš put i kanal, 3 metra put plus kanal, nema ga. I onda sad mi jedan drugom... Da, vidim da ne možete se složiti. Ama niko ne priča pravu istinu, svako nešto traži novo. Propust. A i ljudi, ja? Ja sam to pričao, za taj propust sam ja govorio još pred 5 godina, 10, da ga ne postoji, da uništenu komasaciju, da ne postoji.